Zdravo svima i dobrodošli u moju kuhinju. Pre nekoliko dana sam objavila video u kome ste mogli da vidite kako sam pravila ajvar od pečenih paprika, a sada ga pravim od paprika koje sam kuvala. Količinski se od iste količine paprika ovako dobije možda pola tegle više, što je zanemarljivo, ali je mnogo lakše za pripremu jer ne morate da pečete i ljuštite papriku. Ona se prvo očisti od peteljki, zatim opere i seče na sitnije komade. U ovom receptu sam koristila 10 kg paprika. Ovdje možete da vidite kako izgleda 10 kg isečenih paprika. Na šporet stavim ukupno 3 litre vode. Od toga pola litre odvojim u poseban lonac jer će se brže otopiti sve ono što ću dodati u ovu vodu. Dodajem 12 kašika soli, 12 kašika šećera i 300 ml sirćeta. Ovo se kuva dok se sve ne istopi, a zatim doda u ostatak vode i nastavim da kuvam do ključanja. U ključalu vodu se dodaju paprike i kuvaju do 10 minuta. Kada budu na pola kuvane, izvade se i stave u cetku da se što bolje iscedi voda.
U već korišćenu vodu dodajemo još jednu količinu isečenih paprika. Opet kuvamo 10 minuta i odvajamo u cetku. Možete da vidite kako izgleda dovoljno kuvana paprika. Nemojte da je raskuvate. Treba da ostane polučvrsta. Kada se sva paprika skuva, ostavite malo da se sve iscedi oko sat vremena. To vrijeme će biti dovoljno da se paprika malo i ohladi. Nakon toga je treba samleti mašinom za meso. Sada dodajete ljute papričice po ukusu. Dodala sam ih 4, ali ako ne volite ljuto, ovaj korak možete i da preskočite. Papriku je najbolje dodati postepeno, promešati, probati, pa ako želite još ljutine, na kraju dodati još. Kada sve sameljete, smes uz ajvar dobro promešajte i ako je potrebno, dodajte još malo soli. U mom slučaju nije bilo potrebe, ali ako volite slanije, ni sada nije kasno da još malo posolite. Kada ste dobili željeni ukus, dodajte 200 ml maslinovog ulja i opet promešajte. Možete da kuvate odmah. Nema čekanja kao kod pravljenja arvara sa pečenim paprikama. Da bih brže bila gotova, podelila sam sve u 3 lonca. Brže ćete biti gotovi ako ne sipate previše veliku količinu. Ceo ajvar sam podelila u 6 delova i tako kuvala. 3 lonca po 2 puta. Svaka tura se kuva oko 40 minuta. Morate da mešate neprestano. Ako ostavite duže od 5 minuta, čak i na srednjoj vatri, lako može da zagori. U ovaj lonac sam stavila malo više pripremljenog ajvara i zbog toga se dosta sporije kuvalo. Vidite da je još uvek puno vode. Ovdje je skoro već skuvano. Vidite po tome što kada mešate i povučete varjačom po dnu lonca, ostaje trag. Ne treba da se čeka da se baš potpuno osuši, ali ako se ajvar sporo vraća, vreme je da ga sipate u tegle. Tegle napunite skoro do vrha i dok ih punite kašikom istiskujte vazduh koji ostaje. Zatim ih zatvorite i okrenite naopako da bi se napravio vakuum.
Ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohladi preko noći. Od 10 kg paprika sam dobila malo više od 5 tegli ajvara. Ukus je vrlo sličan onom u kome su pečene paprike, ali najbolje je kad probate pa ćete znati koji vam više odgovara. Možda je najznačajnija razlika jer je ovaj malo oštriji zbog toga što paprika nije bila raskuvana, ali se ljuske ipak ne osete jer sam koristila mašinu koja sve sitno samenje. Ako ste u stanu i ne želite da pečete paprike u rerni i tako proširite miris po celoj zgradi, ovaj ajvar je bolji izbor. Svakako probajte pa javite utiske. Znaćete da su tegle dobro vakumirane po poklopcima. Kao što vidite, malo su uvučeni.